Ja, ne znam šta da radim. Da se tako dosadno ovde. Šta li radi Stefan? Stefane, šta radiš? Mogu li ti se pridružim? Ja, odakle si ti stvorila? Ne, ovo nije za malo decu. Nije za bebe, samo za veliku decu kao mene. Stefane, ali tačno znaš da sam nedavno napunila 6 godina. Više nisam mala, sad sam velika. Ti velika? Ti ćeš uvijek biti najmala u ovoj porodici. Ana, ovo sjajno izgleda. Da, sjajno izgleda, zar ne, mama? Da, da li si pogledala cene? Jesam, ali baš bih volila da imam ovakav bicikl. Mogla bih onda sa biciklom da idem u školu. To bi bilo dobro za moje zdravlje, zar ne? Da me Stefan još uvijek naziva bebom. Pa ja više nisam mala. Koliko mi ide na živce? Idem da vidim što rade Ana i mama. Ema, šta li ti radiš? Da li si loše volje? Da, moglo bi se tako reći. Zato želim da pojedem još jedno parče od moje rođendanske torte. Niste je valja pojeli. Ema, žao mi je. Ne želim te razočarati, tvoj rođendan je bio utorak, a danas je petak. Ništa više nije ostalo. Ja, ali onda želim novu rođendansku žurku i želim novu tortu, jer to je bilo premalo. Tačno, nismo ni lepo proslavili Emin rođendan. Pa prošlo već par dana. Sigurno ga nećemo sada proslaviti, pogotovo ne danas. Danas idem u opštinu. Kako, mama, u opštinu? Pa to je baš dosadno. Mislim da ovo nije fair i mi smo proslavili rođendan. Zašto nema ne možda slavi rođendan? Ja ću organizovati jednu rođendansku žurku za nju, jer ipak ja najbolje znam da organizujem žurke. Stani, Ana, nećeš organizovati žurku za Emu, ne može. Ja, ovo je bilo gusto. Imam naravno drugih planova. To je bio samo izgovor da idem u opštinu. Mamo, ovo je baš pokvareno. Ja sam na Eminoj strani. Mislim da bi trebali da joj napravim jednu rođendansku žurku. Baš je zla, ovo nije fair. Ema, čekaj me, ja sam potpuno na tvojoj strani. Moramo da ti organizujem jednu žurku. Ipak samo jednom u životu punim 6 godina i nije u redu što ti nismo priredili rođendansku žurku. Samo smo jeli tortu. Slažem se, Ana. Dobro što si na mojoj strani. Volio bi da imam jednu rođendansku žurku pored bazena. Znaš što, Ema, to je sjajna ideja. Mama je protiv, ali mogli bismo da organizujem jednu žurku bez njenog znanja. Hajde, dođi u moju sobu. Pozvat ćemo sve tvoje prijatelje preko mog mobilnog. Koga želiš da pozoveš? Kad me već pitaš, volio bi da zovem Kaću. U redu, imam tu njen broj, već sam unala broj. Zdravo, Kaća, ovdje Ema. Znaš da mi je bio rođendan pre par dana, želiš li da dođeš na moju rođendansku žurku? Jao, ona već ima nešto drugo u planu. Baš teta. On će vam pokušati Matiju da pozovemo. Ema, takve stvari se dešavaju da neko nema vremena. Pozvat ćemo da Matiju. Zdravo, Matija. Da, žele bih da te pozovem da dođeš na moju rođendansku žurku danas. Kako? I ti već imaš nešto drugo u planu? Pa, dobro, onda ćao. Ovo nije moguće. Moji najbolji prijatelji nemaju vremena da dođu na moju rođendansku žurku. Koga ja će pozovem, Stojanovići? Pa, Livona je fina. Ona je jedina normalna osoba u toj porodici. Zar ne želiš da je pozovemo? Pa, možda si u pravu. Pošto niko ne može dođe, pitat ćemo Ivonu. Aha, dobro, baš teta, ćao. Jo, i ovo ne zvuči dobro. Mislim da i on nema vremena. Jo, niko nema vremena, čak ni Ivona. Jo, Ema, toliko mi te je žao. Dođi vamo, da te uteši malo. Moramo sada krenemo, moramo u opštinu. Ah, da, tačno, idemo u opštinu, pa naravno. Deco, jete li? Ne, ostaćemo ovde. Neću poći. Nećemo valjda u opštinu. Šta ću tamo? Ana, Ema, Stefane, siđite. Jo, ne mogu sada. Igram Roblox i ne mogu da prekinem. Prvo mama ne želi da slavi rođendan, a sada želi još i da se odvuče u opštinu. Ovo je zaista nemoguće. Deca, ukoliko ne budete odmah sišli, dobit ćete zabranu izlaska iz kuće. Pa naravno, pokušat ćeš da se ucenjuješ. To naravno želim, zato ću poći, evo idem. Ja, mama je danas baš pokvarena. Ja tako mislim kako može se sam danas tera. Dobro, onda možemo krenemo u opštinu. Biće to sjajan dan. Nikola naravno zna gdje ćemo da idemo. Naravno da ne idemo u opštinu. Mi smo sveći stigli, izađite. Ali ovo mi je od nekog poznato, ovo nije opština. To je moj vrtić. Da, baš tako. Moram nešto da kupim od teta Bojene. A onda će vam produžiti u opštinu. Možda najkratko da uđete sa mnom. Sjajno, prvo mi niste dali da igram igrice, zatim ste mi uzeli tablet, a sad moram još da idem u vrtić. A što ja da kažem, samo sam žele proslavim rođen, a danas sam on najgori dan ikada. Ne vidim teta Bojanu. Nija. Ne znam gdje je. Ema, ti se ovdje najbolje snalaziš. I da je potražiš. Sad još moram da tražim teta Bojanu. Nas počinje vikend i ne moram da budem ovdje.
Bazen sa lopticama, koliko dugo te nisam video, toliko si mi nedostajao. Plakaću sada kao prava beba, prvo nisam smela slavim rođendan, a sada mama još i šalje da pronađem teta Bojanu, zato ne može sama da radi. Hej, teta Bojana, ovde ima. Iznenađenje! Šta? Šta radite vi sve ovde? Kako je iznenađenje? Za mene? Naravno da ne idem u opštinu. To je bila samo mala laž. Hteli smo ovde, Emi, da priredimo rođansku žurku. Šta se tamo pozadi dešava? Previše galame. Ko je tamo? Ema, ti si me zvala, ali samo sam se šalio. Morao sam da lažem, jer su ovde u vrtiću priredili jednu veliku žurku za tebe. Da, baš tako, Ema. I ja sam morala da lažem. Naravno da nisam imala ništa drugo u planu. U šoku sam. Svi ste ovde zbog mene, zbog mog rođendana? Da, ja sam ovde. Srećan rođendan, Ema. Lepo kako se Ema raduje. Ostala je bez reči, nije ovo očekivala. Šta, vi ste ovde? Hej, Stefane. Moram reći da odavno će nismo bili svi zajedno u ovom bazenu sa lopticama. Da, to je tačno. I mislim sam baš porasli. Pretesno je ovde. Pa porasli smo u poslednje vreme i zaista je pretesno. Zato bi bilo dobro da me ostavite ovde samog u bazenu. Hej, nisam očekivala da ću vas ovde vidjeti. Pa ne želim da opustimo ovakvu žurku. Toliko sam uzbuđena. Skoro svi su ovde, skoro sve ljude koje poznajem. Zdravimo, srećan rođendan i od mene. Uskoro ćeš dobiti jedan poklon od mene. Toliko sam dobre volje, a ne želim da budem dobre volje pored ovih ljudi ovde. Zašto li sam ovde? Vreme da jedemo sada tortu. Emina baka je donala tortu. Hvala ti, mama, nema na čemu. Ne bih uspela da napravim ovo. Verujem ti. I naravno je došao i tvoj zabavan deka. Da li želite jednu dobru žurku? Da. A sad torta. Ja, koliko puno dece. Jem dve torte sa čokoladom i jednu tortu sa višnjama. Pa to je super, mogu da jem tortu dok sedim u bazenu sa lopticama. Stefane, ja, dođi mi da ga grdim, ali ovo je rođanska žurka, sve je dozvoljeno. Šta sad da uzem? Moram ove torte da probam. Da li možda veruješ, Nikola, da je naša mala napunila već 6 godina i uskoro kreće u školu? Hej, napravite malo mesta, ovo je ipak naš vrtić i naš bazen sa lopticama. Ne, to ne dolazi u obzir, možete ovde svakog dana da budete, a mi idemo u školu. Mi smo već odrasli, zato nas pustite da se malo zabavimo. Nećemo odavde izaći, nema mesta za vas. Hajde, to je ipak naš bazen sa lopticama. Izađite. Da se to svađaju? Da, ali mi smo sad na redu, najstariji, gubite se svi odavde. Ja ne mogu se setim, kad sam posljednji put bila u bazenu sa lopticama. Ja, toliko puno dece različitih godina, naravno da će se da se svađaju. Ja, nemoj da brineš, nešto im još u planu. Deca, slušajte me. Ko žele da odigra jedan challenge? Svi koji žele da učestvuju, neka pođu za mnom. Idemo napolje, možete i mnogo nagrada da osvojite. Super, sjajno, challenge sa stricem Stefanom. Pa možda ti možete pretpostaviti kako se ovaj challenge zove. Nemoj da biraš pogrešan rođendanski poklon. Pokloni? Jo, nadam se unutra nalaze pokloni za mene. I rekao bih da prvo počnu Jovanovići. Svako vas troje će zabrati po jedan paket, u dva paketa ima nešto unutra, a u jednom paketu nema ništa. Ja ću plavi, ja žuti, a ja roze. Super, sad pogledajte šta se nalazi unutra. Super, šta je ovo? Čarobni štap od sirene? He, da li ima tu nešto? Da li tu nešto sakriveno? Ja sam dobila medu. Ja, onda sam ja izabrao prazan paket. Žao mi je, Stefane, ti si izabrao pogrešan rođendanski poklon. Sad su sledeći na redu. Da li želite vi sada? Dobro, onda izaberite po jedan paket. Ja ću plavi. Žuti. I volim napraviti dobru odluku. Ne želim da neko iz porodice Stojanović izvuče prazan paket. Dobro, mama, znam da Stojanovići ne gube. I ja neću izgubiti. Jo, paket je prazan. Šta sad radim? Dobio sam zebru. A ja medu. Mama, žao mi je, ali kod mene nije bilo ništa unutra. Da li možda možemo da pozovemo advokata? Ne, advokata ne možda zoveš. Naredno troje dece je sad na redu. Ja, nam sad neću izvući prazan paket, već da ću dobiti neku sjajnu igračku. Ne, prerano sam se radovala. Lutka! Ali tako su pravila igra, nemam sreće. A sada vi? Vi još niste bili na redu. Ja sam dobio loptu! Ja lutku! A ja sam izvukla prazan paket, baš teta. Tako, mislim da već svako dete učestvovalo, samo vas dvoje još nije. Matija i Ksenija, fali nam samo još treći kandidat. Mislim to može Ema da bude. Njen je rođendan, ona je slavljenica. Odlična ideja.
Ovo je posljednja runda, izaberite po jedan paket. Ja sam se odlučila. Ja ću žuti. A ja ove roze. Nam se je tu nešto unutra. Sjajno, ja meda. A ja sam dobila jednu roze lutku. A ja sam onda izabrala pogrešan paket, ali ipak ću pogledati unutra. Aaaa! Šta je? Sevam? Da je se nešto dogodilo? Nemam pojma. Ha, uredilo je. Došla sam ovdje samo da bih vas uplašila. Ja baš sam uplašila. Nikad ne bih rekla da možeš da staneš u ovu kutiju. Ja sam zato poznata. Svuda se mogu sakriti da bi vas uplašila. Ovako se nismo dogovorili. Ovo je ipak moja igra. Sada više nije ni važno. Ja sam dostigla svoj cilj. Da li već ideš onda? Meni ovdje jako zabavno. Ja ću još malo ostati. Baš me je uplašila, ali inače se nje ne plašim. Pomalo je smiješna. Vidim da ti se dopalo, zar nema? Ovo je bio sjajan challenge, sriče. A sad slijedi sljedeći challenge. Ko će prvi uskočiti u bazen sa lopticama?